Zdravo, vi gledate i slušate Telkast, moj ime je Minja Miletić, a razgovaram sa najvećim izdavačem magazina u regionu, čovjek koji ima zaista vrlo interesantnu biografiju i mislim da je pravi sagovornik. Možemo da pričamo o budućnosti medija, inovacijama. Moj gost je Robert Čoban, predsjednik kompanije Color Press Group. Zdravo, Roberte. Zdravo, Minja. Hvala ti što si moj gost i ti si inače vrlo često bio uvijek moj gost. Da. Jeste, da, dobro, sad je drugačiji format i radujem se ovom razgovoru. I kad sam se pripremala baš za ovaj razgovor, videla sam, dakle, tvoja kompanija izdaje 110 magazina, 21 internet portal. Sada se našalim, to znači da nema šanse da pročitaš svaku vest i da znaš šta nema, se nalazi na naslovnim Hvala stranama. Hvala ti, pošto to kao ljudi ne veruju, misle da ja sve znam i da sam ja to sve pustio i sve organizovao, ali ja naravno vidim kada je većina ostalih ljudi te kada to bude objavljeno. Reci mi, odakle toliko interesovanje za medije? Pa, rekao bi čovek da je krenulo zaista kad sam bio, recimo, 12 godina, to je 1980-a, znači stvarno jako, jako davno, to je početak nekih previranja u svetu, pad komunizma, početak ono konzervativizma u Velikoj Britaniji, Margaret Thatcher dolazi na vlast, u Americi Reagan, iransko-irački rat počinje, sovjetska invazija Afganistana, i mene je to kao klinca užasno zanimalo tada, Tito kod nas umire i kod nas počinje da biva zanimljivije. I onda sam ja vodio neke dnevnike, pisao sam tri vrste dnevnika, događaje u svetu, to, iransko-irački rat, Afganistan, događaje u Jugoslaviji, tadašnjoj, već je, tada počelo je na Kosovu, recimo, 71. su već bile one demonstracije, i događaje u selu, Baču, u kojem sam živeo, tipa da li nekome izgorela kuća, ko se rodio, ko se venčao, i tu neku vrstu medijske sistematizacije sam radio kroz te dnevnike, i to mi je valjda posle negde pomoglo kada sam ono... E, si pokazivao? Pa jesam, ali nije to bilo da. To sam radio za svoju dušu, pratio sam TV dnevnik, tada su bile dve, nije bilo ovoliko kanala kao danas, bilo je onda dve televizije, gledao sam sve filmove, prosto vodio tu neku statistiku besmislenu iz današnje perspektive o tim filmovima koji su prikazivani, ali mi je to verovatno pomoglo u toj nekoj sistematičnosti u kasnijem pristupu medijima kao biznisu. Ne sad samo, ok, ja volim da pišem i ne znam, putujem, pa pišem putopise, nego kako da se to posloži. I, dakle, ti si negde počeo zapravo onako ozbiljno medijima da se baviš, krenuo si 90. godina kada si bio novosadski dopisnik. Novosti, da, za večernje novosti, pa i za zagrebačke arenu i sarajevske naše dane i tako dalje. Kakve su ti tada bile ambicije kada si počinjao? Pa ja sam upisao pravni fakultet i prosto sam mislio, gledajući te američke filmove, da ću biti advokat iz američkih filmova, kako to interesantno je zvučalo, dinamično. I onda sam, kad sam počeo studiram pravo, rekao da je to sve užasno smorno i dosadno i da tu ima samo dva predmeta koja me zanimaju, istorija i sociologija. I onda sam jednog dana, mislim, ili ja volim da tako mislim, znaš, valjda kako smo stari, onda sami kreiramo neku svoju prošlost koja možda baš nije bila taka, ali mi volimo da mislimo. Gledao sam film Godine opasnog življenja sa Mel Gibsonom, gde je on, australijski novinar, u Indoneziji, sredinom 60-ih, prisustvuje tim prevratima, revoluciji, zločinima protiv komunista i Kineza. I on je tu jako pušio, je Lucky Strike bez filtera, vodio tako neki uzbudljiv život, išao na diplomatske prijeme, tamo se zavodio neke Amerikanke, i meni se to jako dopalo. I javio sam se onda na taj oglas večernih novosti za dopisnika, i to mi je bila prosto ambicija, ajde da vidim kako to izgleda. Počeo, još je bila Velika Jugoslavija, to što si rekla, počeo da sarađujem za Arenu Zagrebačku, prosto sam ja slao. Danas kad klince pitam, jeste ponudili nekome svoj tekst, ove sa fakulteta, recimo političkih nauka, znaš, prosto mislim da kod nas, u ovim novim generacijama, nema te inicijative, znači meni nije bio problem da kažem, ok, ja sam u Novom Sadu, mogu da uradim intervju s Nenadom Čankom, sa Đoletom Balaševićem, znači tim nekim u tom momentu prepoznatljivim ličnostima u celom regionu, i da prodam te intervjue u raznim republikama. Tad je bio, ako se sećaš, Ante Marković, valuta je bila stabilna i honorari su, ja sam mogao vrlo brzo posle par meseci da javim mojima u Bač, ne morate više da mi šaljete džeparac, ja zarađujem od novinarskog posla. I evo, od tada do danas. Danas i zarađuješ od novinarskog posla, ali kada si pomenuo, dakle, kakve su današnje generacije, kako je tada zapravo, šta je značilo tada biti novinar? Kakvi su tada bili novinari
u odnosu na ove danas? Pa ima fotografija iz tog dopisništva večernjih novosti, ovako, na fotografiji su tri stvari koje više ne postoje. Titova slika na zidu, pisaće mašina na kojima mi pišemo, 90. i cigareta u ustima. Znači, da, svi smo pušili, svi smo pisali na pisaće mašine i bio Štito zidu. Sve je to nestalo, prosto bila je to stara garda i večernjih novosti. Bile su tri velike kompanije u Beogradu, medijske, kada je reč o štampi, Borbina kuća, gde je bila Borba, večernje novosti, TV novosti, Sabor, Revija 92 kasnije, kuća Politikina, gde su bili Politika, Politika Ekspres, Žurnal, Bazar, ne znam, Ilustrovana politika, i Bigzova kuća, gde je bila Duga, Praktična žena, ne znam, Svet kompjutera, i to su bili stari mastodonti sa svojim školama novinarstva, međutim, bili su u tom momentu kad se mi pojavljujemo 90-ih prespori i pre retro za to što smo mi nudili velike naslove, paparaco fotografije, to sve što smo kopirali prvo od Hrvatskog Globusa, kasnije i od američkih i britanskih tabloida, znači tih novina. I to je nas probilo, prvo što su oni kao socijalističke firme propali ekonomski, drugo što su bili sporiji nekako i nedovoljno savremeni. Da, ali nekako je moj utisak, ispravi me ako grešim, dakle, morao si da imaš obrazovanje, morao si da imaš vaspitanje, morao si da nisi mogao tek tako da objaviš svoj tekst ni u Politici, znači trebalo je to dosta vremena i da se kališ i tako dalje, pa tek onda kada se pojavi tvoje ime i prezime ispod tvog teksta, to znači da si uspeo. Prvi, na tu temu, prvi tekst koji su me poslali iz Večernjih novosti, da uporedim cene štofova u Bazaru i Norku, u dve novosadske robne kuće, i potpisa je sa RČ. Sutradan već koleginica koja je Agilina pratila kulturu je bila bolesna i me su poslali u Vojvođansku akademiju nauka da ispratim godišnju skupštinu i potpisano je na opštoj strani, onoj koja je išla u celu Jugoslaviju, kulture, Robert Čoban. Iz deska u Beogradu su zvali, pitali su što se čovjek potpisuje sa pseudonimom, što se lepo ne potpiše, kako se zove. U izraku, nećete verovati, ovo se stvarno tako zove. I to je onda kao prvi put se to ime koje stvarno liči na neki filmski izmišljen potpuno anagram se pojavilo. Ali zaista je trebalo... Danas, često kada me pitaju u podcastima i emisijama o veštačkoj inteligenciji, koja je tema broj 1. Da, pričat ćemo o tome, naravno. Da. Pa evo, možemo onda kad budemo to. Ja mislim da veštačka inteligencija ne može da bude zamena za odgledane filmove, odgledane pozorišne predstave, pročitane knjige i odslušane pesme. Znači, ako ste urednik ili novinar, vi to morate da znate i onda vam internet pomogne da pronađete na Wikipediji kad je neka crkva sagrađena ili kad se rodio neke istorijska ličnost, što ne morate da znate. Da, upravo tako. Ali i onda, kada se vratim tvojim početcima, ti si zapravo sa grupom studenata pokrenuo mesečnik Indeks, koji se kasnije je promenio naziv u Nezavisni Indeks, pa onda u Svet. E sada, kakav si ti svet tada želao da kreiraš? Pa to je jako teško sad uopšte predstaviti ljudima. To je, znači, kad mi počinjemo Indeks, to je kraj rata u Hrvatskoj, znači pao je Vukovar i tu je kao Umprofor primirje, a još rat u Bosni nije počeo, znači u aprilu 92. Znači mi smo u januari, februaru 92. neki prividni mir, ima neki smešni moj intervju koji sam dao u nekom presmešnom sakou Boje Senfa na nekoj lokalnoj televiziji, gde ja kažem, evo sad, pošto su svi ratovi iza nas, to izgovorim u januaru 92. Ono tek počinje ludilo. Mi sad kao mladi studenti krećemo sa novinama, naravno sve sam promašio prognoze. Smenili su nas posle dva broja. U prvom broju je bio intervju sa Zoranom Đinđićem, sa Goranom Milićem, ne znam, Slavenkom Drakulić, to se tadašnjem rukovodstvu... Nije da, tad je ono Šešelj bio u usponu, prosto ta neka desnica. Očistili su nas posle dva broja, izbacili iz kancelarija. I mi smo otišli kod Mileta Isakova u Nezavisno društvo novinara i onda je taj Nezavisni Indeks kojeg pominješ nastao kao deo te saradnje. Međutim, i tu smo osetili pritisak opet sa druge strane. Oni su mislili da samo treba Čanak i da ne može, recimo, intervju sa Arkanom. Ja sam mislio da može intervju sa Arkanom. Naravno, ja se ne slažem s tim što Arkan radi ili misli, ali mediji treba da radi, CNN je tu da radi, jel tako? I CNN je radio intervju sa Arkanom. Ili, ne znam, sa Klarom Mandić, seća se baš konkretno. I onda smo se mi odvojili od njih i u osvit one potpune hiperinflacije, raspada,
smo krenuli Novosadski indeks kao treći list te godine. Ovaj, u nekom iznemljenom stanu, sačuvam Bože, znači, bukvalno smo izgledali kao Alan Ford, ovaj, cvećara s nekim čovekom koji je noću bio portir s nekom mačkom, znači, bukvalno, ovaj, nadrealno, i onda smo iz toga krenuli i ja sam u taj takav brlog i Alan Ford cvećaru je došao američki, ovaj, kao oni filmovima, i onda je kao prodavao jabuke i onda je umrla tetka. E, došao je ovaj, kulturni ataše američke ambasade, gospodin Hoffman, video i rekao kao, ko su ovi nesretnici, daj da ih pošaljemo u Ameriku neke stipendije. I tako Leginica Goca, o kojoj smo malo čas pričali, i je otišla prvo sa Duškom Jovanić, a sledeće godine ja na 5 nedelja taj International Visitors Program, i tu sam ja onda negde video da nije isključiva budućnost u političkom novinarstvu, koje smo mi do tada samo praktikovali, nego u show biznisu, zabavi, da mnogo veće tiraže u Americi imaju zabavni magazin i zabavne emisije nego politički. Dobro, i zato si ti promenio tu odluku. Tako je, zapravo, bukvalno posle Amerike, da. Svet se prvo bavio političkim temama, isključivo, pa posle... Rat u Bosni, rat u Hrvatskoj, više strana, čije mi su mislili da to je jedino što zanima ljude. To je do duše koincidiralo sa Daytonom, znači, vrlo brzo je 25. potpisan Daytonski sporazum, ovde malo su splasnule tenzije političke i stvorila se neka atmosfera, ne znam, Željko Mitrović je skrenuo s Pinkom na način zabavni kakav je i nastavio, i onda se prosto stvorila atmosfera u društvu da možete sad raditi intervjue sa manekenkama, sa futbalerima, sa pevačima. E, ali pročitala sam negde, u stvari to stoji kod tebe tamo na Wikipediji, da je zaštićen i svedok u Hagu, kad je bio... Da. E, pa to su ti duhovi prošlosti koji mi se svako malo vrate. Da su rekli zapravo da bezbednosna agencija je navela da treba da se stave prisluškivači kod tebe u kancelariju. Ne navela, nego stavila. Stavila, tako je. Znači, to sad mi smo već se bavimo zabavom, već su to tiraži 200-300 hiljada, na naslovnim stranama su Ceca i Karleuša, i mi smo već daleko od svih politika i rata i DB-a, i 2003. u maju na suđenju Slobodanu Miloševiću u Hagu se pojavljuje zaštićen svedok, mislim, C38, zamagljen je ekran da mu se ne vidi lice, izmenjen mu je glas, i on kaže, 92. ja naravno prepoznam o kome je reč, 92. sam dobio nalog državne bezbednosti, navede imena, sad da ne pominjem te ljude, imaju žive potomke, ovaj, od državne bezbednosti da ozvučim prostorije tu svećaru Alan Forda, gde smo mi radili, i, ovaj, i oni su nas tada očigledno prisluškivali, očigledno su videli da se tu ništa, bog zna šta, protiv države ne dešava, kao što se stvarno nije radilo, jel, ono, znamo kako, šta se sve dešavalo i s nekim drugim ljudima, s Ćuruvijom i tako dalje, i ovaj, i to je nešto gde te svako malo te vrati ta neka realnost, da je, ipak nije bilo samo sve show biz i sve zabava, nego neke stvari iz prošlosti. I danas, sad mediji su okrenuti danas i klikovima, tiražima, senzacionalističkim vestima, tada u to vreme čini mi se da to baš nije bilo takva situacija. Mi smo bili prvi i jedini u tom momentu kada je svet kao dvonedeljnik postao tabloid u današnjoj formi, sa paparaco fotografijama, velikim naslovima, ne znam, provokativnim intervjuima, tad su sve novine bile, da kažemo, ozbiljne novine. Najtabloidniji, možemo reći, su bile Večernje novosti i Politika Ekspres, prosto u prelomu, ali one su bile, nisu imale paparaco fotografije ili nešto tako. A ko je zapravo donao te paparaco fotografije? Pa mi... čija je ideja, tvoja inicijalna ideja bila? Da, prosto videli smo kako to radi u inostranstvu, i sećam se baš kolega Buda paparaco, vaš kolega Mlade dodavde se seća tih dana, ovaj, otišli smo na Sveti Stefan, to je stvarno jedna od onako najzanimljivijih, često sa akterima koji su živi, tipa Vuka, Dane, ovaj, i ovaj, Nade Popović Perišić, to prepričavamo. Znači, celebrity na Svetom Stefanu 98. su ležali na plaži kao u nacionalnom parku Serengeti pre dolaska belog čoveka s puškom. Oni nisu znali da bilo šta možda im se desi. Oni su se sunčali, na Adi Bojani su bili potpuno razgolićeni,
I onda odjednom došao Buda i sve ih fotografisao. Ja sećam se, vraćam u Beograd iz Budve sa izrađenim crno-belim fotografijama na kojima je Milo Đukanović kako igra fudbal na Kraljevoj plaži, Vuki Danica, pokojna Olja Ivanjicki, braca Grubačić, svi. Znači, bukvalno svi, jer do tada su se oni isto tako kupali i niko im nije tu narušavao njihov mir. I onda je to objavio, mi smo se trudili da tu budemo i duhoviti, i da prosto da se ti ljudi nosite povređeni. I kad su fotografije bile, ja sećam, tadašnji ministar kulture i informisanja, Branislav Lečić, 2003. je fotografisan na Adi Bojani. I mi smo na... Potpuno nag, ali smo mi to sa nekim trakicima. A, trakice su dobro. To je bilo pre otkrića borova. Ali smo mi prosto nekako to, sad da ne budem eksplicit, na koji način uradili, da se on osetio ponosnim na te fotografije i uglavnom nije naslužio. Hoće kaže, tadašnji ministar, to iz naše perspektive je bila poprilična hrabrost to uraditi tada. Ali to nekako, imali smo dve ozbiljne stvarno tužbe, koje smo izgubili, jedno smo izgubili sa, ne zbog paparaca fotografija, a dve su bile zbog tekstova, jedna je sa Željkom Joksimovićem, ako se sećaš, one afere Lane moje, gde smo mi imali dokaz, bar smo mi mislili da je dokaz, sud je mislio drugačije, da Lane moje, pesma koja je bila druga na Eurosongu, da je zapravo azerbejdžanskih korena, da pronašli smo, Alka Vujica nam je dala pesmu za koju smo verovali da je bila uzor. Joksimoviću, i on je čovjek tužio i dobio tu u današnje vreme poprilično veliku sumu. Drugi je bio Ljubiša Samardžić, koji nas je godinama tužio zbog neke paparaca fotografije na moru. I treća je bila neka nesrećna žena koja je bila u pozadini neke paparaca fotografije nekog kreatora, ali se ona videla u moru, mislim, naga u gornjem delu, a ona je bila neka direktorka neke firme u Novom Sadu, pa su radnici lepili te plakate i to je moralo biti prilično neugodno. I eto, to su neke tri tužbe koje smo izgubili, ali uvek smo se mi trudili i dan danas da ljudi shvate da mi to ne radimo ni da mi nekom napakostili, ni zato što nekom mrzimo, nego prosto da su to pravila show biznisa u celom svetu. I sad, pa dobro, nekad nije baš prijetno. Nije, naravno, i mislim, u krajnjoj liniji, svi smo mi koji smo javne ličnosti ili na neki način javne ličnosti podložni tome. Ja sam par puta isto bio predmet, da li mislim, ja sam poslednja osoba koju treba sada se nešto ljutim ili, ne Bože, tužim. Da, a se sećaš šta je bilo na naslovnoj strani prvog broja Sveta kada je postao tabloid? Kada je postao tabloid, bio je neki kolaž, ne znam tačno, ali prvi broj koji je bio full, da kažem, esran je bila Ceca. Aha. A su se političari bunili? Bilo poziva tog tipa, na primjer, nemoj više da si me stavio? Ili je bilo poziva, ajde da me ulepšaš, ajde da uradiš neku promociju? Ne, bilo je, moram da kažem, i obrnuto da su, evo sad, to je čak bio predmet, posle i nekih tekstova, Željko Simić, takođe ministar kulture u nekom periodu, krajem 90-ih pre, je prosto se zabavljao tada s nekim ženama iz javnog života i on je rekao gde će biti da bi naš paparaco došao da fotografiše. Dakle, bilo je toga, javljanja. Da, da. A onda se negde, posle 2005. 2006. kompletno i pojavom društvenih mreža i tim nekim dogovaranjem urednika i zvezda se sve na neki način devalviralo. Jer mi smo zaista, naše fotografije krajem 90-ih su bile zaista rađene kao kad su ovi jurili celebritije po celom svetu, bilo gde. Ona je, ne znam što je slikao princezu Dejanu na jahti Dodi Al-Faeda, da je dobio 800.000 funti, naravno kod nas nisu bili ti honorari, a prosto je bio taj pristup, znači radimo paparaci fotografiju. Posle 2005. 2006. su počeli se dogovaraju. Urednik se dogovori sa zvezdom realitija ili, ne znam, pevačem, bit će tu na toj plaži, pa sad on kao drže se nekako, baš ispadnu svi sa uvučenim stomakom i svi ispadnu našminkani na plaži, jako lepi. I onda su počele društvene mreže i onda su i novinari i urednici posto
prosto postali lenji, samo su, aha, ovo je objavila to o sebi, ajde, to sad mi objavimo i više... E pa to sam da. Sad htela te vidim, s obzirom da, da društvene mreže danas koje su vrlo popularne i svi koriste, ali sad uopšte ima smisla raditi paparaco fotografije kada svi objavljujemo sve na društvenim mrežama. Pa da, objavljujemo ono što želimo. Želimo, aha, ono što želimo. Dobro. Objavljujemo ono što želimo i naravno da ima smisla, ali nema više ni takvih, jer ono je bilo vreme 90-ih, kada se nije više, bar celebrity, nisu odlazili u Hrvatsku na more, a nisu ni postojale sad ove mogućnosti neke Španije i Italije, i svi su bili tamo na 20 kvadratnih kilometara Crne Gore. I vi ste praktično imali ono taj Serengeti nacionalni park na jednom mestu, i ovo je bilo je nekako, bilo je nekako lako. Znači, danas sad ti neki celebrity uglavnom su, ne znam, po Mikonosu ili, ili po Španiji, ili recimo, ne, recimo da, ili negde daleko i nije baš ni jeftino sad poslati paparaca tamo, mislim, a s druge strane su tiraži dnevni, i dnevnih novina i magazina počeli da padaju, pa i tabloida, u naravno to je u smislu čitalosti kompenzovano velikom posetom portalima, ali zarada prosto nije tu bila adekvatna, jer vi na broju klikova koji ćete dobiti na recimo toj sa paparaco fotografiji, ne možete da zaradite toliko koliko biste zaradili sa prodajem magazina koji to ima, a opet neki klijenti, oglašivači, prosto ne žele da budu u toj vrsti sadržaja, ne, ne žele da sponzorišu, ne žele da im se pojavi baner ili native text i onda to, to više nije tako, nisu ista pravila u monetizaciji kontenta kao, kao u printu kada je bilo jasno, imam to i ako imam to, prodaću to u 200.000 primjera. Jesi nekada sklanjao neke naslovne strane, menjao naslove? Jo, bilo je, pa mislim, otkako je postao, otkako je do internet i portali, sad je to mnogo lakše, ovo kao, samo skineš, skineš i kao, kao da ga nikad nije bilo, naravno, uvek postoje print screenovi da. Koji i na društvenim mrežama i na portalima to beleže, ali u ono vreme kad odštampaš i ode na kioske, to da. Je to, otišlo je i imali smo baš ovaj, baš jednu, jednu situaciju ovaj, gde, smo, gde smo bukvalno u ponoć, ovaj, kolega Velja me od, od recimo 9 uveče do ponoći ubeđivo da nešto ovaj, sklonimo, da uopšte ne objavimo to naslovno, jer je rekao, bili smo Aleksa Šantića, 3 do 5 se zvala zgrada, kažem, veruj mi, bit će Aleksa Šantića 1 i Aleksa Šantića 7, zgrada 3 do 5 će biti minirana, ako to objavimo neće, neće postojati. I poslušao sam ga, na kraju slomio me negde oko pomoći, pozvali smo Daniela dizajnera da zameni naslov i da to ovaj... Neka politička da, da to, tema i... Pa neka tema da. Na granici između kriminal, ne aha. politička, nego iz... Mislim, političari kao političari su sad danas možda tako doživljavaju se opasno ili nešto. Tada stvarno nisu bili. Mi smo stvarno objavljivali svašta, tad je bilo problematičnije to ovaj, što je vezano za ličnosti sa beogradskog asfalta, takozvane, jer su te ličnosti bile često u vezi sa onima o kojima smo mi pisali. Sad vi možete da objavite nešto ne misleći da ste uopšte bilo koga dotakle, a da je ta osoba u vezi sa nekim iz tog sveta i onda ste imali problem zbog toga. I kada pričamo o medijima, dakle, od, od vremena kada si ti krenuo, pa evo, da, do danas, koliko su se promenili mediji? Dakle, koje su sve transformacije mediji doživio? Pa to ja sam jednom, imali smo jedan tekst gde smo pisali kakve su sve, ono bukvalno kao amebe, ko iz čega nastao, koji list se ugasio, pa onda, ne znam, bio je telegraf, pa je postao nedeljni telegraf i dnevni telegraf, pa se ovo ugasilo, pa se ovo pokrenulo, pa je postao vlasnik ovoga. I vi sad, kad biste, ja mislim, ceo ovaj zid bi trebao da napravi rodoslov i stablo života srpskih medija, sve se promenilo, naravno, u toj meri. Neka pravila, sad ova o kojima govorim, se nisu promenila, ali ovaj način monetizacije, način funkcionisanja, tržište, mi smo, tad sam ti rekao, bili jedini. U jednom momentu sve dnevne novine su postali tabloidi, eto, sem, da kažeš, politike i danasa, danas su sve dnevne novine više ili manje tabloidi, gomila nedeljnih tabloida, pa sad onda je došla na kategorija finijih celebrity časopisa kao što su Gloria Story, Hello, da, gde smo mi isto zadnji stali u red, već je Gloria 2003. krenula, pa je Story došao 2005. pa smo mi došli sa Hellom 2007. pred u osvit ekonomske krize. Znači, jedva smo živi ostali, ono, dolazimo sa nečim, već je tržište puno,
padaju oglašavanje, ono, kurs skače, mi smo te 2008. kad je počela ekonomska kriza, za 4 meseca izgubili 1.000.000 evra u kursnim razlikama u štampariji, jer smo mi štampali svoje novine sa hartijom kupljenom za evre u Finskoj i prodavali ih u dinarima na kiosku i dobijali te pare za 2 meseca. I bukvalno ono što je vredalo, 1 evro kad mi naplatimo je vredalo 60, recimo, centi i baš je bilo teško. Međutim, to je nešto što je, onda su sve te strane kompanije koje su došle, recimo, postoji ovaj prezentacija baš koju sam radio na konferencijama koja zove Zašto su otišli. Mislim, danas bi bila vrlo interesantna za konferenciju. Od 10 stranih medijskih kompanija na našem tržištu, 8 je otišlo. Od 10 koji su došli, mogu sad da ti nabrajam, VAC koji je doveo Đinđić, ako se sećaš, u Politiku i Dnevnik, pa Burda koja je došla 2002. pa imala onu Lisu, firme u Hrvatskoj, Srbiji, Sloveniji, pa Adria Media koja se sastojala iz Sanome i Grina Rundjara, pa je Fox bio vlasnik ovo što je danas Prva, pa Hrvatska, ta EPH koja je otišla, pa smo mi preuzeli Gloriju. Znači, gomila stranih firmi prosto na ovom tržištu u nekom momentu kad je počela ekonomska kriza više nisu mogli da se snađu. Mnogo je tu razloga, ja ih baš navodim u toj prezentaciji, tržište je postalo i malo i siromašno, oni su imali prenapumpane troškove, ogromne prostorije u Airport City, u nerealne plate i to je prosto moralo se raspadne. Da, a postoji oblast koju tvoja kompanija ne pokriva? U smislu niša? Da. Pa nemamo dnevne novine, nemamo političke nedeljnike. Znači, nemamo političke nedeljnike. Jedino što se bavi politikom u našoj kompaniji je Diplomacy & Commerce. Da. Imali smo intervju s tobom tamo, koji se bavi politikom i diplomatijom na jedan drugi način. I konferencije, naravno, koje organizujemo, gde dolaze i ministri, i ambasadori, i svi političari. Ali koliko je teško raditi na području čitavog regiona? Dakle, to mislim u smislu i u publike, čitanosti, tema. Se razlikujemo Srbija, Hrvatska, Bosna? To je, recimo, to što smo radili, šta je nas sačuvalo svih ovih godina, da kao te sve strane kompanije, mi smo od tih, da kažem, velike kompanije, jedina kompanija koja je preživela sve to i dolaze strane kompanije, i 5 ratova, hiperinflaciju, bombardovanje, poplave, ubistvo premijera, pandemiju, rat sad u Ukrajini, zato što prva stvar je bila što smo, nismo bili, centrala nikad nije bila u Beogradu, nego u Novom Sadu, i to nas je malo, bar taj neki hardcore firme, izmaklo od beogradskog tržišta ljudi, pre svega tržišta radne snage, gde su ljudi prelazili, ne znam, za razliku od plate od 100-200 evra u drugu firmu, onda se ta firma ugasi. Znači, mi smo imali, kad smo Hello pokrenuli, vođa jednog narkoklana je nakon toga pokrenuo list vrlo sličan Hello. I nekoliko ljudi, sad da ne pominjemo ko, možete pretpostaviti ko, nekoliko ljudi iz Hello je prešlo u taj list, zvao se Kod konkretno, i ja sam tim ljudima koji su prelazili govorio, ali kao oni su meni ponudili 5.000 evra platu, ne znam, ja rekao, čoveč, ali to nije realno, ljudi se bave jednom drugom industrijom, prosto nisu u tom poslu. Naravno, to se ugasilo posle 3 meseca, i znači, ta činjenica da smo u Novom Sadu nas je malo spasila, činjenica da se nismo bavili politikom u smislu tako dnevne novine, i treća činjenica da smo vrlo rano od 2000 pokrili ceo region, da smo otvorili firme u Sarajevu, Banja Luci, Zagrebu, Ljubljani, i sad vi imate, nekad je ovde bolje, nekad je ovde lošije, nekad je tu kriza, nekad tu nije, u Srbiji je čvrstala valuta, ne znam, tamo nije. I onda ste mogli na tom balansu, i onda se tako javi neka Severina jednom u par godina i bude na svih 6 naslovnih strana Lepote i zdravlja. Recimo, Severina je bila na svih 6 naslovnih strana 2013. i sad ponovo, posle 10 godina, 23. i ona je jedna od retkih osoba koja može da prođe, znači, nema niko problem s njom, ni u Srbiji, ni u Bosni, ni u Sloveniji, i da, eto, dobro izgleda. I 2013. i 2023. da možda bude naslovna Lepote i zdravlja. Tako da, jako je zanimljivo, zato što onda vi naučite nešto od naš direktor, recimo u Makedoniji, u Severnoj Makedoniji je jako inovativan sposob, onda mi pokupimo neke fore od njega iz Skoplja, koje mi ovde već malo veliki, ponekad tromi,
oni su tamo mali pa moraju da smišljaju nešto, tako da ta vrsta balansa je jako dobra da prosto skupite neke... Ali jesi svesno donao tu odluku da se ne baviš politikom i političkim temama? Pa prvo smo svesno doneli odluku nakon one serije, ako sećaš kada je ubijen Arkan 15. januara 2000-te, je počela serija, bukvalno su svaki dan smo dobijali vesu, ubijen ovaj, ubijen onaj, ubijen Čanda. Da, pa i kidnapovanje su krenula, mora da kažem, posle 5. oktobra. Znači, otmica Bobinog i Brejnog dete, pa onda nadalje, tada je krenulo i mi smo rekli, ok, sad možemo da radimo to, na tome, recimo, Telegraf, koji nam je bio tada glavni konkurent, je imao tiraž 140.000, mi smo imali tiraž 5-6.000 tada, i rekli smo, ok, mi ipak mislimo da je važnije da nam ostanu glave na ramenima i nama i našim novinarima. Ja sam, sad ti kažem, sedeo s Dadom Vujasinović i pio kafu, pokojna koleginica Goca i ja, to jutro kada se ona uveče navodno ubila. Ona je bila sretna, raspoložena, tek počela se zabavlja sa novim dečkom i nije delovalo uopšte kao neko će se ubiti. Tako da smo mi svojim očima uživo videli šta može da se desi ako si involviran u tekstove o mafiji ili kasnije politici. I onda smo prosto rekli, ok, možda je teže, možda je sporije, možda ima manje novca, ali si ovde zavisna isključivo od čitalaca i od klijenata. Ali ti si sigurno čovjek koji može da uporedi, je li teže raditi sa političarima ili sa estradom? I ne samo teže, nego ko je tu najveći profesionalac od tih ljudi? Možeš li da kažeš? Pa ja mislim da nema tu ovaj... Teško je to generalizovati. Ovi na estradi koji su preživeli, koji su ostali velike zvezde, kroz sve to, znači još iz Jugoslavije, pa sad, evo, bio sam na Čolićevom koncertu u Puli, recimo, to su prosto ljudi koji su profesionalci, koji oko sebe uglavnom imaju i profesionalni menadžment, i kada reču o medijima i organizaciji koncerata, i Lepa Brena, i Ceca, i stvarno svi ti veliki, oni su prosto, s njima je lako rad, nekad se oni nešto naljutilo desno, ali uglavnom, tu znaš. Najveći, i kod političara isto tako, ovi koji su nekako veliki, stabilni, koji su prošli sve, znaju sve. Ovi koji su nešto tu sad iskočili, koji su vanabi, verujem da i ti imaš slični iskustava u tvom delu posla, s njima je uvek neka muka, oni uvek doživljavaju sebe, ako su visoki 1,50 m, ko Hitler, doživljavaju se da su visoki Arijevci, plavi od 1,95 m sa plavim očima, i onda dok ti njega ubadeš, brate, ne, ti si mali crn, imaš brkove, nisi visoki, nisi visoki plapa, da, ili ti nije rejting, kao, znaš, nemoj na mene da se ljutiš, ono, kao, mi te samo predstavljamo onakav kakav jesi, to je, sam se predstavljaš, a mi ti postavljamo pitanje. Tako da je, to, nema pravila sad da li je strada ili politika, ali ima pravila u trajanju. I trajanje je u svim profesijama i u ovoj našoj medijskoj, kad vi vidite da je neko u tome, evo sad, da kažem, u našem slučaju od 92. znači, bukvalno me probudiš u ponoć i pitaš nešto, bilo koji podatak i tržišni iz regiona, kako stoji tamo, koliki tiraž ovoga, da li se ovo gasilo, recimo licence su zanimljiva tema, u jednom momentu su kao došao Playboy, došao, sećaš se, Kosmopolitan, pa sve, pa se priča, doće ovo, doće ono, i onda to sve počelo se gasi, recimo Men's Health, vodio sam u Rovinju na Weekend Media Festivalu panel o licencama medijskim, magazinski, baš Playboy, Men's Health, sve, i sad u tom muškom segmentu, recimo, Srbi sebe vole da doživljavaju kao mačo, to sve, e tu je, recimo, a Men's Health se uvek smatra onako, ne baš pretarno muški list, tako da, u Srbiji je preživio Men's Health, a u Sloveniji Playboy, a mi o Slovencima mislimo, tako šta već mislimo, i totalno obrnuto to, razumeš, tako da je to jako interesantno kroz istoriju brendova posmatrati promene mentaliteta i to sve. I pročitala sam jedan tvoj intervju gde si rekao da tabloidizacija je prava mera našeg društva. I sada, možda da je to neko... Ovakva kakva je... Da. Da. Mislim, sve je prava mera, uvek je sve prava mera. Da, ali nekako mi je utisak da je to rekao neko drugi, možda bi to imalo drugačije značenje, ali da li ti na ovaj način pokušavaš da spaseš dušu svoju, što bi se reklo, ili misliš da si ti radio ono što drugi nisu možda smeli, a želeli su, možda nisu imali hrabrosti? Nisu, ja mislim, tada niko o tome nije ni razmišljao. Istorijski gledano, naša tranzicija, inače, pa i u medijima je počela 10 godina kasnije u odnosu na ostatak istočne Evrope. Znači, kao je pao Berlinski zid,
Već 90. su sve ozbiljne firme medijske u Poljskoj, Čehoslovačkoj, Mađarskoj, DDR-u bile pokupovane od strane nemačkih i holandskih koncerna stranih kompanija. I onda su oni tu gurali te modele, evo sad ste vi, tako radimo Lizu, radimo Kosmopolice. Mi smo imali Slobodana Miloševića, nažalost, po nas u ovom delu na sreću, jer je tih 10 godina nama dalo vazduha da se malo uzdignemo, da dočekamo Đinđićevo dovođenje Vaca 2000-te, već kao dosta snažni. I sad tu je Vac nešto pokušao i kasnije Burda i svi su se slupali. Prosto nisu mogli. U tom smislu, 90-ih, prosto nisu, ljudi su razmišljali svi o politici, izdavali Vreme, NIN, ne znam, eto, sve te neke časopise za koje ja danas pišem, nisu prosto smatrali da ima, da je Vreme, ni da ima prostora za zabavu i za tabloide. Ja kad hoću da se našalim i da branim sebe od tih pitanja, kažem, sreća pa sam to bio ja, koji znam ljude i koji hodam ulicama bez telohranitelja, pa ipak vodim računa o tome i znam ko ima dete i znam kome šta može eventualno, pa smo u gomili slučaja bili blaži i gomili slučajeva nešto nismo objavili ili smo povukli, a da je to izdavao neki hladni korporativni džin sa sedištem u Njujorku ili Londonu, njega boli uvo, ko si ti, ili imaš dete, ako to donosi ti raž, to se gasi. I to, eto, da. Tako sebe dobro, branim. Dobro, u redu, nego samo me zanima, da. Dakle, ne smije da ti kad te zovu kralj žute štampe ili tako. Naravno, pa to, mi smo to krenuli, to su istorijski fakti. Ono što mi nikad nismo radili, gde danas, kažu tabloidi, niko ne misli na svet i, ne znam, skandal. Svi misle na dnevne tabloide i njihovu involviranost u politiku na tabloidne načine. Mislim da je to ono što je kontaminiralo delimično našu scenu, upravo taj neki, to mešanje da sad vi pišete o politici, o političarima na taj tabloidni način. Ali i to rade u krajnjoj liniji u Velikoj Britaniji. Pa evo, Borisa Johnsona su tamo razlačili za vreme korone i dan danas, ja sad sam nešto ponovo gledao zadnju sezonu The Crown serije, mislim, pazi, onaj telefonski razgovor između princa Charlesa još dok je bio u braku sa Dianom i Kamile, gde su, ja bih volao da sam te to, da, ti, da. Da, mislim, to danas kad bi objavljaju neko, pa to bi bilo, političari bi se bacali ovde, vi nam ugrožavate porodicu, privatnost. To su oni objavili princu, prestolonasledniku Ujedinjenog kraljevstva, ne znam, 93. Da. godine. Znači, prosto ali to se radi. Ali dobro, kada obrnemo logiku, dakle, da li je tabloidizacija odraz društva ili je društvo podložno u velikoj meri uticaju tabloida? Pa, društvo, sva su društva podložna. Vi imate tabloide svuda, postoje, znači, naravno, ako je reč o štampi, to je jedno, internetu, to je jedno, i ako je reč o televizijama, tu sad, naravno, najviše se vodi računa da li nešto treba da bude ne znam, do ponoći, na nacionalnoj frekvenciji i tako dalje, tu su sad te rasprave, ali ono svako društvo, vi ako nešto sad zabranite, ljudi će to tražiti negde dalje, ukoliko postoji potreba, ja mislim da je dužnost države, ne samo kada je reč o kontentu, nego uopšte i o tome da su nam klinci, sad sam vodio neki panel kako klince svući s mobilnih telefona na skijanje, recimo na sport u Rovinju, da onda država treba da uloži maksimalne napore da te trendove koji su svetski, znači nije to sad samo u Srbiji, ljude zanima šta se dešava u realitima, da država onda uloži napor u programe kao što je, ne znam, da li Euronews ili drugi, koji možda nisu na prvi pogled wow, jako tabloidni i senzacionalistički, ali prosto donose neki sadržaj koji zemlju upristojuje. I tu država mora prosto na raznim kanalima da to radi i ja to smatram da je to, da to treba bude funkcija i države i, ne znam, javnog preduzeća i Telekoma i svih, prosto takvi sadržaj i to je okej. A kako su društvene mreže uticale na medije? To me isto zanima. Jesu li polarizovale medije? Pa, uticale su, s jedne strane, to što si rekao, da su novinari urednici postali lenji, samo sede kući i u redakcijama gledaju ko šta objavi i to onda recikliraju i puštaju. Drugo, počeli su da posmatraju Facebook, recimo, i Instagram kao svoje neprijatelje, kao oni nama uzimaju, pošto online, od svih prihoda, od online oglašavanja,
Facebook i Google uzimaju, zavisnosti od tržišta, 80-90%. Znači, ljudi sede tamo, izmislili taj alat, ko ti je kriv što ga ti nisi izmislio. I ti ne možeš da se ljutiš na Facebook i Google, nego da nađeš način kako ti oni budu saveznici i kako da ti napraviš neki festival ili konferenciju i da oglasiš na tom Facebooku i Googleu za 50 evra ili za 5 evra i da ti to iziđe jeftinije nego da platiš reklamu u nekom tradicionalnom mediju ili billboard ili plakat. Jer oni su tu, ti ne možeš da se ljutiš i da, ne znam, dakle, pišeš jesu... medijske strategije, jao sad, Google i Facebook su nam uzeli, okej, ono, nemoj dati sadržaj, prosto moraš uvek da si svestan okruženja u kojem se nalaziš. Jesu li to mreže koje su najveći neprijatelji medijima? Nisu, pa mislim... A koji su najveći saveznici medijima? A kako ko od medija gleda? Ja sam za to uvijek da gledaš kao saveznike, jer su oni izmislili prosto alat, su izumeli koji ti nisi. Prosto to je tako. Ti ali ne možeš... ima medija, Roberta, koji su okrenuti sada samo i toj publici. Pa ne, koje? Koji su na društvenim mrežama, da. Pa većina medija, obrovići. Mislim, vi kad kuknjava nastane opšte plakanje, jer je Facebook promenio neki algoritam, jer je Google promenio neki algoritam, pa odjednom neki portal padne, mislim, to se i nama dešavalo, i odjednom nema komentara više, jer ovi, ne znam, nešto hajduju, ili postoji neke restrikcije, ali to je to. Možeš da kažeš, ok, ja neću, pa da vidimo gde ćeš da završiš. I taj tehnološki razvoj jeste uticao na rad medija, ali me interesuje nekako, utisak je bar to, evo ti potvrdi, da su u velikom problemu štampani mediji sada. Dakle, sada čak i časopisi kao što je Gloria, Hello Story, oni su sada dvonedeljnici. Tako je, tako. Da. Promenili su periodu sa nedeljnog na dvonedeljnik. Vi imate i print izdanje, dakle, sve se prebacuje zapravo na print. Sad uopšte neko i razmišlja... Se prebacuje na online. Izvini, molim te, na online. Da li uopšte neko sada, ako pokrećeš neki časopis, sad više ne razmišljaš o štampanim, nego online izdanje? U Hrvatskoj smo pokrenuli ovog aprila Hello samo portal. Znači, u Hrvatskoj nema štampanog Hello-a, samo portal, i on funkcioniše super, posjećenje ima oglasa, ne znam, na tom launchu pevala Severina, bilo 50 neki firmi koji su bili sponzori. Kod nas smo procenili da postoji, znači ne postoji više potreba da nedeljno izlazi, ali postoji potreba dvonedeljno, jer ima još ljudi koji žele da vide velike fotografije sa nečije svadbe, nečije kuće, ne znam, pogotovo te inostrane, neko fotkao dete, ne znam nija šta, i da to, taj deo postoji, a za ovo dnevno, sve je online. I nama su prihodi od story.rs, hellomagazin.rs i glorije.rs već godinu i po dana veći online nego ovi od printa. Ali mi zbog licence i zbog to nekog balansa držimo to, prosto imamo tri... Jeste uslovljeni time da mora... Ne, nismo, pa evo, čim u Hrvatskoj, znači, možemo da radimo, samo to nije problem. Međutim, mi smo 2013. krenuli, evo, sad je bila Profemina konferencija prošle nedelje, posle 10 godina, Food Talk konferencija posle 10 godina, ovde u Dorćol placu, i mi smo tada negde shvatili da mi bitku ne možemo da dobijemo samo sa onlajnom, jer su Facebook i Google uzeli 80%, a print je pao, i onda smo tu treću platformu izbacili, evente, znači konferencije i festivale, eto, koje već u kontinuiteti, neke od njih traju preko 10 godina, da bismo uzeli novac koji Google i Facebook ne mogu da uzmu. Jer on ne može da dođe iz Silikonske doline, sedne ovde i dogovori se s direktorom Heinekena, s gradonačelnikom, sa nemačkim ambasadorom, da, ne zna da napravi Oktoberfest u Novom Sadu. Jel tako? Da. To je za nas lokalne džukce posao, kako bi rekao. I prosto, mi to treba da radimo. Mi ne možemo da ratujemo s njima. Možemo da ih koristimo kao saveznike i da idemo tamo gde mi vidimo da možemo da uzmemo novac, da, ne znam, napravimo saradnju sa Srbija vozom, da uvede vanredne polaske iz Novog Sada za Beograd posle Oktoberfesta, tako sve te neke stvari koje mi, živeći ovde, s našim konekcijama možda uradimo. I onda s te tri platforme, print, koji je u padu... A šta to znači? Dakle, kad kažeš u padu, to je sad pitanje vremena kada će print da nestane? Evo, recimo, pričamo o tim muškim brendovima, Playboy ne postoji, Men's Health ne postoji, Maxim ne postoji, CKM... Ali dobro, ali čekaj, dnevne novine, kako ti čitaš tada dnevne novine? Dnevne novine, tu je stvarno najveći problem po meni, zato što imali smo koronu, koja je u nekom momentu čak
kafići su svi kao uzimali po dve, tri dnevne novine, to sad svaki deseti kafić ima dnevne novine, ono, ne znam, ono kakav je tvoj utisak o tome. I ja sam se našalio, gostujući po tim jutarnjim programima, da će se na kraju tiraž dnevnih novina u Srbiji svesti na 7 ili 8, toliko ima jutarnjih programa, i dođe po jedan primerak u svaki studio i onda mi to nešto komentarišemo, to kao da je to nešto bitno i relevantno, a to je bitno i relevantno samo zašto mi na televiziji, koja je gledana, pričamo o tome. A on ne postoji više nigde, mislim, postoji na portalu i ljudi to čitaju na portalu. I tu je najveći problem, jer dnevne novine, za razliku od magazina, podrazumevaju veliku infrastrukturu, dopisnike, novinare, štampanje, rokove neke. Znaš, ono, desi se nešto, kakav crn, ti sad zatvaraš dnevnu novinu 6 popodne, 7, 5 svetova se sruši do ujutru. Ali prekinuo se, dakle imamo to jedno, to si počeo da pričaš, to štampan, online zapravo izdanja. Online, znači imamo štampu, koja je takva, kakva je nešto, recimo postoje neke niše koje smo mi razlali, recimo burda sa krojevima, ona burda po kojoj žene šiju da. To nikad neće preći online, znači te žene hoće da imaju te tabake, sve te stvari, to je onda, ne znam, časopis o onim, kako se zove ono kad lepe na one, kutice, one kad prave, zaboravio sam, stao mi mozak, kako se zove ta tehnologija, to prosto vi kupujete te arake, pa tu nešto lepite, pa onda, ne znam, časopisi o hrani, poput Pošalji recept, koji su za žene preko 50 godina koje nisu na internetu, znači neke bake u nekom selu koje prave na zeljanicu pa dobiju nagradu, i to funkcioniše. Online i treći, online kao drugi platforma, i treća platforma, eventi. Mm-hmm. Evo sad, Teen Talk radimo u baš je MTS pokrovitelju MTS dvorani sledeće nedelje. Znači, prosto moraš da nađeš, a to je niša totalno tineđerska, ovo je niša ženska preko 50 godina, ne znam, o problemima menopauze se pričala na Profemini, i ovo je, ne znam, hrana. Znači, svet je velik, ne svodi se sve na politiku i estradu, ima more drugih tema za koje ti možda nađeš interesovanje i klijente da to sponzorišu, samo moraš da radiš, možda sediš i kukaš, evo, pada print, sve nam je uzeo Zuckerberg zli, ne znam, iz Googla, i ne znam, u državi ko je kriv, nema budžeta, oglašivači neće nama da daju pare, država na konkursima da daje pare, ne brate, uzmeš i radiš nešto, da. Tako je. Ali čini mi se da kad si pomenuo i televiziju, mislim da se i televizija gleda na drugačiji način, u smislu da se kontent tu isto promenio mnogo, da sada ljudi manje gledaju u real time u televiziju, već onako vrte ako čuju bila je dobra emisija, ti ćeš da vratiš. Ja polazim od sebe. Jedino što ja u real time pogledam je sport, deo jutarnjeg programa. Aha, deo jutarnjeg programa kad se spremam, doručkujem, i eventualne neke vesti uveče, ako zakačim ono pred spavanje, ali tu me obično ili deca razvuku, ili ja gledam neku seriju. Sve ostalo pogledam kad vidim na društvenim mrežama, recimo Zlatko kad pohvali da si ti nešto dobro uradilo, onda ja odem to da pogledam, ili neko drugi, ili neko treći. Ali sad ono kao ja sedim u sedam i gledam, ne. Dobri sport kad je nešto, to što je uživo. Ali kako misliš, evo to si počeo da pričaš na početku ovog razgovora, veštačka inteligencija kako će uticati na medije, s obzirom da i ovde negde tema okosnica celog ovog telkasta jeste kako savremene tehnologije utiču na naš život i rad. Pa sada ti putem veštačke inteligencije možeš da komponuješ, možeš da pišeš scenarije, možeš da sve da radiš. Kako je tvoje mišljenje? Kako će to uticati? Ja prosto mislim da je veštačka inteligencija samo jedna u nizu sad od tehnološke, verovatno najrevolucionarnija i najsveobuhvatnija, ali jedna u nizu tehnoloških promena, kao što sam na početku razgovora rekao, ona scena sa pisaćom mašinom, cigaretom i Titom na zidu, pa su došli kompjuteri, pa nismo više morali belilom da brišemo, nego smo mogli na kompjuterima. Tako i sada veštačka inteligencija ti pruža mogućnosti da nešto uradiš drugačije. Međutim, ja mislim da u novinarskom i uredničkom poslu veštačka inteligencija ne sme da bude izgovor za to, ok, sad imamo to i više ne moramo da gledamo filmove, da gledamo serije, da slušamo muziku, da čitamo knjige, da idemo u pozorište, jer oni to sve lepo sroče, esej, nakite ga.
jer prosto ja mislim da to će nas, ono to sad valjda, da okay, to ubija profit kreativnost. Je profit. To ubija kreativnost, za, pa da. U šta će se pretvoriti i svi ti ljudi? Znači, ja viđam po konferencijama ove neke menadžere koji se oduševljavaju tim, pa onda ukucaju šta ženi da kupim za, ne znam, 20-godišnicu braka, pa veštačka inteligencija, izbaci, oni su kao sve sred, sve može. Da, ali mislim, kao šta? Šta si ti onda, na šta ti trošiš svoje vreme? Šta je tvoja uloga i sve? Šta je tvoja uloga, zašto ti postojiš? Sa stanovišta profita, ja kapiram, tu će mnogi izgubiti radna mesta, tu će, svašta će tu biti, verovatno kroz to, jer sama si rekla, prosto to i komponuje, piše scenarije i ne znam ja šta. Ali ja duboko mislim da mi treba svaku tehnološku promenu da koristimo u svoju korist, da bi imali više vremena za sve ovo ostalo, i da je budućnost i naših posla i svakog drugog u simbiozi starog i novog sveta. Znači, nekih vrednosti i znanja starog sveta i tehnologije novog sveta. Znači, da kad se te, jel, vrednosti starog sveta nisu ništa bez tehnologije koju danas prosto moraš da koristiš. A ova tehnologija bez ovoga je prazna ljuštura koja je sad neko povuko nešto što je neki genijalni pisac napisao, a šta smo mi napisali? Evo, samo pogledaj u turizmu i arhitekturi, gde mi to idemo, a da nije Dubaji, gde se divimo nečemu što je sazidano proteklih 50 godina. Mm. Je li tako? Evo sad, recimo, evo Beograd na vodi je možda druga tak. Sve ostalo su stvari sagrađene pre 1500, 200, 300, 100 godina. U Novi Sad svi dolaze da videli secesijske palate, katedrale, crkve. Znaš, malo ko sad dođe da se divi nečemu što je sazidano pre 10 godina ili 15. Pa dobro, ali možda će za 50-100 da dođe ali, da se divi tome, za to je potrebno vreme. Da, ali hoću da kažem, i tada znači, su se baštinimo, uvek ta čuvena priča vezano za Eiffelovu kulu. Tako je. Ali mi sad baštinimo neka, i kroz tu veštačku inteligenciju, neka znanje, neke informacije vekova unazad. Ako mi ne nastavimo svojom kreacijom da stvaramo sidnejske opere, da stvaramo Eiffelove kule i sve to, nego kažem, ok, ajde ti, ono veštački, složi mi render kako će izgledati, ja prosto mislim da to neće biti dobro po ljudski rod, ali da. Verovatno sam ja... A i nekada mi je utisak da nešto što je novo, uvek i zaziremo od toga, ne prihvatamo na prvu, nego uvek imamo to kritičko mišljenje, pa možda je potrebno vreme neko da prođe sigur, da bi shvatio. Ja nemam, sve što meni koristi, ja odmah prihvatim. Znači, bukvalno, ja sam tu vrlo, vrlo racionalan, imam tih 25% nemačke krvi i tu, ono, koliko god mi ova balkanska krv me tera uludila, a ovaj 25% me uvek svede na neku racionalnost. Sve što tebi koristi, što tebi oslobađa vreme da bi ti vozio bicikl, družio sa svojom porodicom, sedeo na ručku 5 sati, imali smo baš na Futoku razgovor, kako i ti ja sam malo čas pričao, kako si iz Srbije u Beogradu izgubila ta institucija kafane. Da mi dođemo, sednemo, jel tako? I yes. Bez da imam agendu, bez da ja tebi nešto prodam ili ti meni, ti i ja sad sedimo negde 5 sati sa društvom, dođe ovaj tebi se javi pa sedne, pa ja upoznam nekog preko tebe, bez agende, ja sad kad odem u neke restorane, gledam tačno ljude koji dolaze sa agendom, moje priče sa ovim direktorom, sat i po vremena se zadrži, već šiba dalje. E recimo, ta kafanska atmosfera stvara kontakte, kreaciju, socijalnu inteligenciju, informacije. Pa i novinari moraju da sede po kafanama i da pričaju, jer tu saznaš i najbolje informacije dobiš. A jeste, ali evo baš, to se baš ne dešava, evo da ponovo pomene, Zlatko će biti zaput pomene to u podcastu, a Zlatko nas često tera, verovatno Zlatko ima više slobodnog vremena od svih nas, pa nas tera na to. Ja sam mu zbog toga zahvalan, koliko god sam nekad u gužvi, jer mislim da je to nama potrebno. Ti sama kažeš da mi to volimo, a zaboravimo da volimo, jer jurcam sad ja već negde dalje. Na neki drugi sastanak. Tako, ali promaklo mi da te pitam vezano za ove društvene mreže, s obzirom da jesi korisnik istih, ali ima neko koju... Svih sem TikToka. Aha. Imam profil od TikToka, ali nekako nije nisam, ti to leglo. Da, nije mi nekako leglo, da. A ostale sve, znači, Facebook, je li tako kao prva, Twitter mi je bila druga po redu, i Instagram i LinkedIn, znači, eto, te četiri. Da, zato što nekako TikTok čini mi se da to više koriste mladi, LinkedIn biznismeni. Jeste, ja recimo, LinkedIn mi je
vrlo bitan za targetiranje, zbog ono što radim, neke publike, tu kad radimo neke događaje, diplomatske komerce nagrade, to znači LinkedIn je tu zakon, bukvalno vrlo lako taguješ, čim kreneš da taguješ, on ti kaže, iščitati funkciju, znaš, ono, jedna je Minja Miletić, ne znam, ima neka Minja Miletić, da znaš? Ja ne znam. Eto, ja znam, ima neko dete, se zove Robert Čoban, još ovaj, u Sonti, a inače, kad ukucaš Milan Milovanović, LinkedIn ti jedini izbaci šta je on po funkcija na Facebooku i ne znam, možda tražiš. LinkedIn je super za neke stvari. Twitter, znam da svi beže od Twittera i svi ga smatraju hejterskom mrežom, Twitter je super za neke druge stvari, Facebook isto, Instagram isto. Kada je reč o toj komunikaciji, imam pravilo, ako je neko kritičan, a dobronameran, kritičan u smislu, ej, što to niste uradili ovako, ili ej, ja mislim tako, ja lepo odgovorim ili ostavim. Kada je počeo ovaj sukob sad u Izrael, između Izraela i Hamasa, ja sam okačio neki status koji je izazvao ogromne reakcije, gde sam stvarno morao da blokiram neke ljude koji su mi već 20 godina prijatelji, prosto ne želim, to je moje dvorište, i ako ti dolaziš kod mene u dvorište, u kuću, i bacaš kofe smeća, ja to neću da dopustim. Mm-hmm. Ja ako tebe na zid ne dolazim da bacam kofe smeća. Ako mi nešto napišeš kritički, lepo, ja ću to ostaviti ili ću ti odgovoriti, ako vređaš, i bacaš kofe smeća jer si ostrašćen, ja te blokiram bez ikakve rasprave. Mm-hmm. Znači, moje pravilo je samo blok, bez rasprave i idemo dalje. Pa to najbolje. Da, jer ono isto, ja gledam, ljudi su nešto tamo. Da, raspravljaju, svađaju, ja to isto ne radim. Pobogu, znaš, ono. A opet ne smeš ni biti, sad jako sedi, svi koji se bavimo javnim poslom, moramo da pustimo ljudima da nešto kažu i ako im se ne dopada, ali da to bude... Ali da bude smislena kritika, smislena je, da ne da se vređa i... kada reči o fizičkom izgledu ili bilo šta drugo, milion drugih stvari. Da, to je. Ti ne voziš škola, ne, voze te. Voze me, da. Voze me ili se ali, sam vozim. Da. Ili, ali voziš biciklom, da, da, i došao si na ovaj podcast biciklom. Ali sam tela da te pitam, 2020. godine si pokrenuo zapravo ta kratka putovanja biciklom po Vojvodini, što je mnogo dobra stvar, i objavljaš tekstove u Vremenu, ali i fotografije objavljaš. Više ljudi vole da čitaju fotografije ili da... da čitaju, da, tvoje putopise, i to je nekako ono, pokušao si zapravo da skreneš pažnju na zaštitu kulturnog nasljeđa. Sve je to nastalo Srbije. Iz toga, da. Mm-hmm. Mislim, počelo je zbog korone, jer nismo mogli da putujemo, bile su zatvorene granice, a prosto, ono, đavo mi ne da mira, stalo moram negde da se muvam, i onda smo počeli to biciklom kroz Vojvodinu, što sam, što sa još par drugara, i s toga smo onda videli da postoje neki dvorci, neke fantastične kuće ili rodne kuće poznatih ličnosti koje na sajtu su kao dobra pod zaštitom, a u stvarnosti su u očajnom stanju, pa smo s Ministarstvom kulture pokrenuli taj projekat Dvorci Srbije, i negde to kontinuirano objavljivanje i u dnevniku i u društvenim mrežama biciklom kroz Vojvodinu, i onda, ne znam, odem u Istru, pa za vreme napišem nešto isto iz Istre, tako što sam obilazio biciklom i video, to mi je napravilo neku vrstu imidža da sad ono kao Robert... svi nekako asociraju biciklom kroz Vojvodinu. I jedan prijatelj, ovaj, nešto stariji od mene iz Marka, kaže, baš ti to dobro si mislio, kao da se ti baviš, da ti to bude tema zaštite životne sredine. Ja kažem, druže, nisam ja to smislio. Prosto ja tako živim, ja bi bio licemer da pričam nešto, a da, naravno, nekad me vozi vozač, nekad dođem s vozačem. A ako postoji već voz Soko koji mene za pola sata prebaci bez problema biciklom, zašto ga ne bi koristio, jer ja propagiram zdrav način života, propagiram... Pa nisam to brže, da, ja sam isto išla tim vozom, stvarno, za pola je, sata si u Novi Beograd, siđem tu, odem do Hajata na sastanke, i prosto mislim da ako nam je nešto, neko je baš iskomentarisao, silazio sam u Zemunu prošle nedelje u Studio B, i neki čovjek kaže, kao i medijski moguli se voze vozom. Ja kažem, da. I onda je neko rekao, standard jedne zemlje se računaju po tome koliko ljudi sa nižim primanjima mogu sebi da priušte auto, nego koliko ljudi sa višim primanjima koriste javni saobraćaj. Jer to je dokaz, ono, holandski premijer ide biciklom na posao, ne znam, ovaj tamo ide tramvaje. Ne sad jednom godišnje, ili ne da bi se folirao, nego, okej, kao bezbedno je, uređeno, lepo, dođe žena, pojute kafom, popiješ kafu, vodu, iščekiraš mailove. Tako je. To i prosto, ja mislim da treba to sve što vam se pruža, eto, i to je neka tehnološka, da tako mogućnost, platim to online, prislonim telefon kad plaćam kafu, znači,
Sve su to stvari koje nismo radili. Nismo imali voz pre 5 godina, nismo plaćali prislanjanjem telefona na prosto koristimo i uživamo u životu. Mislim, da. I radiš zaista mnogo, da. I ja se koliko puta čudim tebi, i putuješ, i pišeš, kako stižem, i kako stižeš, da. Stižeš sve. Ja, da. Da, i sada kako ti sebe doživljavaš kao novinara, kao biznismena, kao project menadžera, kako ti sebe doživljavaš negde? Doživljavam se, i zašto ja sad pišem, naravno i za Vreme, i ponekad i za Nije, Nedeljnik, ne znam, redovno za Dnevnik, da bi sebe održao u kondiciji oko onoga što ja zaista jesam. Jer često ljudi zaborave šta su, iz čega su krenuli, kada uđu neki novac ili imaju velike firme ili se bave menadžerskim poslom, i to ih odvede, i onda ako ti izgubiš kontakt sa bazom, u smislu da ti moraš i dalje to da se muvaš, da ja sam shvatio neke društvene procese, recimo u Vojvodini pisujem dosta i o nekim stvarima vezanim za romsku populaciju i za mađarske investicije i za jevrejske, recimo, sinagoge, groblja, to se ne vidi sedeći u Maderi i Petrusu u centru Novog Sada. Ti to moraš da se promuvaš u neko selo tamo u istočnoj Banatu ili zapadnoj Bačku, i da ti svojim očima nešto vidiš, i onda se raspitaš pa shvatiš koji se to društveni proces dešava, i onda bolje to kapiraš. Znači, prosto moraš, i onda to nešto mi pomaže, osim da se to rekreiram i promenim sliku pred glavom, i da kao biznismen donosi možda neke bolje odluke i zaključke, znači ne samo kao novinar. Sve to je kao povezano, da ti govorim, znači da. Sve mi je, osjećam se kao sve to ujedno. A dobro, imam sada kratko pitanje slušam, za tebe. Slušam. Čitanje sa hartije ili sa ekrana? Pa, duže, sve što je duže, čitanje sa hartije, znači tekstova, a vesti naravno sa ekrana. Da. Apple ili Android? Android. Od početka. PC ili MacBook, onda verovatno. Tako je, PC. Da, TikTok ili Instagram Reels? Pa Instagram Reels, da. Netflix ili HBO Max? Pa više Netflix, mada sam dosta stvari gledao i na... Mislim, imam i jedno i drugo, ali više Netflix. Da, el binžuješ o serije, filmove? Pa, za vreme korone, tu baš sad starija ćerka je u Bostonu, i onda me svi pitaju kao je li ti teško kao otac, ćerka? No, ja rekao, srećan sam, jer sam nekako iscrpeo za tih njenih 18-19 godina sve što smo trebali međusobno da uradimo zajedno, da vozimo bicikl, binžujemo serije, gledamo filmove, sve smo radili, a korona nam je dala to ogromno vreme koje ne bi imali, kao sad sediš u Novom Sadu 3 meseca i izbinđovali smo sve živo. Moguće, tako da, evo sad binđujem ponovo neku seriju. Aha. Čisto da utvrdim gradivo. Glasovne poruke ili SMS? Pa ja i dalje SMS, mada me sad ono, kad mi neko pošle glasovno, onda se iznerviram i ja vratim se glasovno, ali i dalje SMS, mada više volim WhatsApp i Viber na laptopu, imam aplikaciju, onda brže kucam, ovo mi je malo sporo. Dobro. Prvi mail, Gmail ili Yahoo? Gmail. Dobro. Ne, prvi mail mi je bio Yahoo, ali sad je Gmail koristim. Dobro. Da. Sony PlayStation ili Nintendo Switch? Ništa. Ništa, dobro. Spotify ili Apple Music? Pa, ne znam, isto ništa, ali evo Spotify, ono, više. Push notifikacije, on ili off? Off, tačno znam moment kada sam telefon prebacio na silent, znači moj telefon ne zvoni, apsolutno, ja kad sednem na ručak, ja okrenem telefon ovako i on stoji tako, ako baš nešto gori, neko će zvati taj restoran ili vozača, desilo se da dođe vozač, vidiš, daš bolje od mene, i da kaže, ej, kao nešto, javite se, inače. Kad bi stojao ovako i kad bi ja sad svaku poruku ispratio, ništa ne bi bilo od ručka. Da, mogu misliti. Da. Dobro, to je bilo moje poslednje pitanje, da li je telefon na vibraciji ili uključeno zvono, ali na vibraciji je. Na silentu je, bio je tačno znam moment, uvek se Jelena Bačić i ja našalimo, ona je tad radila kod nas, u jednom momentu je zazvonio fiksni mobilni i ona je otvorila vrata od kancelarije i rekla je, šefe, mogu nešto vas pitam? Ja sam rekao, ne, moj život se pretvara u pakao, znači, ovo će biti na silentu, vrata neće moći da se otvore bez dugme, tako si rešio mora problem. Čovek da pojednostavi svoj život. Hvala ti mnogo što si ugovorio za Telkast. Robert Čoban bio je naš gost, mi se vidimo sledećeg petka.